Nisu problem ljudi koji krše pravila, ljudi koji prate pravila, bombarduju sela, ubijaju ljude, samo zašto prate slepo, Potrebno su pravila da bi društvo funkcionisalo, ali potrebno neko da ispituje ta pravila, da vidi da li su koliko mi je smisla. Kako se prvo stvorila ideja? Sobi, za svojim laptopom i nervirao se. Kao šta da radim s ovim? Projekt je uvijek krenuo od toga da jedna osoba ima neku ideju. Ne mislim da je potrebno nešto posebno, samo da neko uradi. Puno ljudi mi je reklo, pa mi ne možemo da idemo tamo, da pogledamo njegove radove. Evo, kutija, pravite sebi izložbu ako hoćete. Imate neki zid, imate par zidova da zakačite. I bude ovo. I samo za sebe kao koncept je bio toliko nekako prosta, direktan. Za sve nas, princip je isti. Ljudi za ljude. Čim su čuli ideju, koliko je bilo mi zanimljivo, ljudi su sami htjeli da pomognu. To mi je bilo možda i najlepše. I bilo, mislim, zabavno je bilo.